ma carpe, ne ma ranje, najlova. Ajde, bogati, kao da su vam sve lađe potonule. Ajde, uzmite malo meza. Ništa, bre, ti ženu ne znaš. Krpa nas u crno zavio, ranja zatvorena, njega nema. Sada je drpio neku polovnjaču, jeduće vapu, piju ladno pivo, a možda i tanke špriceve. Aj, živeli, živeli. Živeli? Aj, živeli. Ajde. Gazda, dobro? Ha? Nije dobro. Nije. Ja sam rekao, neću umetnost, neću pevačicu zakopčanu do patosa i neću nikakve lažne vrednosti. Ja vas uopšte ne razumem. Šta vi hoćete od mene? Hoću meso. Meso. Sise. Dupe. Pataci. Sve da pršti. Razumeš to hoću. Ja imam još samo ovo. To. E, pa, dečko, dobrodošao u Beograd i nek je sa srećom, aj živeli. Samo gde bi nađe onu rospiju gore, kod djeda stanu. Šućkav neki svet, lele majke. Vidim, dobar si čovjek, pravo ti kažem, ja bi te rado ovde primio, ali sam vidiš da nemam gde. A ti slobodno dođi ovde, ko u svoju kuću, što ima za nas, bit će i za tebe. A i šljaku ćemo zajednički, lovu da nakotimo. Pa ja hoću, moram. I da me zameniš na mom triciklu. Mora, ima jedna radnja na Bajlonovoj pijaci, tamo da se uvalimo, pa Bog da nas vidi. Gde? Na Bajlonovoj. Duže, tvoja kuća gori, ako neka gori, i ovde se borba vodi, ja ne mogu kući ići, borbu ostaviti. Ako neka gori i ovde se borba vodi, ja ne mogu kući ići, borbu ostaviti. Druže, tvoje dete plače, ako neka plače, neka majka ljulja jače, ja ne mogu kući ići, borbu ostaviti. Ako neka plače, neka majka ljulja jače, ja ne mogu kući ići, borbu ostaviti. Ej, mene je čvrga oborio stogu, ima čovjek glas. Ajde, ajde! Sedi, bato. Živjeli! Ajde, živjeli! Živjeli!